tumača savremene srpske književnosti i šta sve još ne, poreklom sa Kosova, potpredsednik Udruženja književnika Srbije. Ona će nam nešto više reći o ovoj knjizi, o ovom projektu i o ovoj divnoj zamisli. Milici, izvolite. Vaše preveštenstvo, dame i gospodo, dozvolite da na početku iskažem veliku radost što učestvujem u ovoj svetkovini koja pada u dane kada smo svi vrlo tužni, nesrećni i neprekidno zurimo u te nesrećne televizore, ne bismo čuli neku utešnu reč. I evo imamo primjer kako možemo spasavati ono što se još spasiti da. Ili kako bi to rekao Rajko Petrov Nogo, nije sve propalo kad propalo sve je. Dakle, nije još sve propalo dok pamtimo i dok se tako stvaralački i nacionalno odgovorno odnosimo prema svom kulturnom nasleđu, prema svom biću i izvršavamo svoje zadatke kao što su to učinile ove dve divne mlade dame, pesnikinje, majke pre svega, dakle osobe koje imaju velike obaveze u svom ličnom i porodičnom životu, ali i u svom stvaralačkom, dakle kao pesnikinje, prosti pisci, dramski, šta sve ne obavljaju, one i ne rade u toj svojoj posvećenosti i profesiji, ali su našle, dakle, zajednički jezik i snagu da do kraja dovedu realizaciju, da sačuvaju nešto naše kosovsko, prizrensko, one najveće vrednosti koje su postojale i da ih ovako skupljene u ovu knjigu kao jednu predivnu škrinju za sva buduća vremena predaju nasleđu i nama koji smo im savremenici. Već nekoliko puta to je stožer našeg okupljanja. Evo i večeras nas ovde ima u popriličnom broju, a to se već nekoliko puta događa. Dakle, mi smo izgubili svoje središte i mi više nemamo gdje da se okupimo, da se vratimo tamo. Naravno, ne možemo, ali evo načina da se mi opet okupljamo, da imamo svoj temelj, da imamo svoje mesto gdje smo mi ono što su nekada naši bili i što bi trebalo da budemo. Da ne pričamo sada o onome što nismo u ovom vremenu. Nažalost, o tome bi trebalo mnogo vremena i mnogo tužnih priča, ali večeras je svečanost i pričat ćemo o onome što je lepo, a ova knjiga nam zaista daje povoda za takvu priču.